Sezona kupanja na Adi Ciganli zvanično je počela danas u 10 časova sa radom spasilačke službe koja će na kupalištu boraviti od 10 do 19 časova svakog dana. Pored spasilačke službe na Adi Ciganli još nalaze se i dve dežurne ekipe hitne pomoći, komunalna milicija i naša dežurna ekipa obezbeđenja koja radi 24 časa. Svi zajedno ćemo se potruditi da i ovog leta prođe bezbedno na samom kupalištu, i ono što je apel svake godine je da se naši posetioci vode pravilima ponašanja na kupalištu i da ih poštuju. Ono što je najbitnije je da se nikako ne preplivava Savsko jezero, da se kupa isključivo u zonama obeleženim za kupanje i da naši posetioci ne ulaze u Savsko jezero pod dejstvom alkohola i eventualno psihoaktivnih supstanci. Naravno, roditelji, bez obzira i na spasilačku službu, treba da vode o svojim mališanima računa i nekako da ih ne gube iz vida. Takođe je bitno da napomenem da smo 10. jubilarni put nosioci plave zastave, što je ujedno i simbol čistoće vode u Savskom jezeru, uređenosti plaže, bezbednosti na samom kupalištu. Tako da, eto, Gradski zavod za javno zdravlje kontroliše vodu u Savskom jezeru i kontrolisaće u narednom periodu na 4 lokacije 2 puta nedeljno i trudit ćemo se da održimo taj nivo čistoće vode u Savskom jezeru. Trava je potpuno pokošena, naravno kosačica je tu u toku letnje sezone da po potrebi kosi travu koja naravno neminovno mora da izraste. Plaža je pošljunčana, uređena i potpuno je sve spremno. Jedan besplatni sadržaj koji je godinama aktuelan već na Adi Ciganli, a u tome nam znatno pomažu s finansijskim sredstvima Sekretarijat za sport i omladinu, je besplatna školica plivanja bazičnog i naprednog nivoa koja će se održavati svakog dana od 8 do 10.30 časova na prvoj plaži u bazenu za neplivače i očekujemo naše mališane da se prijave. Sve informacije, o svim informacijama u stvari moći će da nađu kontakt telefon na našim društvenim mrežama i na zvaničnom sajtu Ade Ciganlije.